koristimo danas evo ovu lepu nedelju da se sa njima družimo, da malo pričamo i dalje o tome šta u perspektivi možemo da im pomognemo, jer to su one osnovne životne teme, znate, od lekarskih intervencija do eventualno nekih aktivnosti koje njima ispunjavaju društveni život, do nekih drugih vidova u kojima su oni korisni za društvenu zajednicu. I baš sam zadovoljna što vidim ovaj broj ljudi ovde, jer Veliko Selo je jedno od 9 sela Kikinske opštine koje je stvarno izuzetno lepo živi, ima dobru organizaciju, ima ljude koji znaju da prepoznaju potrebe jedni drugih. Mi smo uvek bili bliski tim ljudima koji naprosto znaju da i saslušaju i kažu primetbu, ali i da pomognu kad god treba u roku od 5 minuta, oni se organizuju. Mi smo dužni da prosto želimo i da zahvalimo njima na podršci koju pružaju Srpskoj naprednoj stranci, i to je nešto što, aj tako da kažem, jeste zajednički interes. Tako ćemo se ponašati i u buduće. Tu se okupljaju penzioneri svakodnevno, znači svaki dan sem ponedeljka kada je slobodno. Znači tu je slobodno da svaki, ne samo penzioner, nego svaki građanin Velikog Sela dođe da sedne, da popije kafu, čaj, poneko piće. Inače, što se tiče druženja, dugogodišnje druženje penzionera naše mesne organizacije sa Bašaidom i Bočarom, jednom godišnje se okupljamo.